Да, добро. Де е мой фейскем туе? Е. Така малко повечавам. GG. Чет. Нема никога. Еди грама. Значи. Чекай да го сманим. Доживамо. То трае лайв, значи ради. Чекайте само да наместим се да видим аудио. Ние то. Како, де си брат, ево брат мој, де си? Видимо, само занима ме ово како иде. Каже, где си тиктокеру? Ево брат, де си ти? Јао, изашо сам из лога. А чеки, шта оде беш треба да упавим? Save a live video, то ми треба, то. И шта још беше? Аудио, ето. Де си бойлер у тиктоку? Ево брате мој, ту сам. Људи, сад ћете ми кажете, значи, да ми кажете како се чуе. Kaže, može pozvu, Vukašin, veliki pozdrav, ej Miki, evo me sa TikToka. Ček, koliko vas sad ima tu? Na YouTube-u, kod mene. Ekstra, GG. Dobro je dok se čuje. Kaže, jesi čuo za onu novu aplikaciju? Like ili tako nešto, i pa znam za tu aplikaciju. Znam za tu aplikaciju, evo me sa TikToka, kaže Bane. Ljudi, prelazimo misije. Znači, misije sad prilazimo, može mod, zed, brate se čeki da završim, pa ću ti dam. Sedmora vas je tu, GG. Moram taksijem lokovo da se vozim, mogao što me puca. Kaže, ja sam sa TikToka, profidi. Kaže, ne stream, nego GTA, pa za stream ti pričam. Idemo u grove strite. Jao, nemoj, to ni kutija, neću. Jel ćeš biti aktivan na YouTube-u, pa brotu ću streamom preko telefonu ovako. Tako jedino. Ako bude bio komp, onda preko kompa. Sad ovako. Jel idem kod Big Smoke-a i kod Big Smoke-a ćemo. Kaže, koji fon imaš? P30 Lite. Kaže, kako skinu GTA? Pa brate, Aptoide. Imaš aplikaciju Aptoide. Osmoro vas je tu, veliki pozdrav za sve. Čekaj, evo ne mogu da... Ajde nekako ovako. Tako. Čekaj da vidim... Kaže, pratim to od 4.8 kao kad smo čekali 5K na TikToku. Da skinem ovo. Ovo ćemo tu. Povećam malo. Kaže, nadam se da ćeš me se setiti kad svaki live... Šta si rekao, nisam video. Kad svaki live... 10 ljudi, veliki pozdrav! Veliki pozdrav sve, ljudi, eto, kažu dakle si mladenovac, hoćeš snimati CSGO kad dobiješ komp, pa neću, ček moram malo pomeriti, e tako, neću CSGO, jao, trebao sam ovamo, brate moj, eto ljudi, znači dosta znači kad ima ovako po 10-20 ljudi u live-u, izbacuje onda live na, kaže svi like, šta ima brate, evo brate ništa, držim si malo live na YouTube, poslije dugo vremena, i to streamam još pre kao telefona. Tako da eto, ju. Svi like, da, svi ljudi like, bacite na live stream. Koja li je sad misija?
Ljudi, kažete mi da li ima u opisu streama moj PayPal? Znači, u opisu streama da li ima PayPal, to me zanima. Sad sam se setio toga. Kaže, može pozdrav Miki Mateja Gajić, veliki pozdrav. Kaže, šta rekao? Brat, šta je? Kaže, pratim te na TikTok od 1k i pitao sam te 7k da li ćeš praviti majice, a ti si rekao nema leba, a sad imaš 20k i više. Pa opet nema. Opet nema leba. Nema. Au, trebao sam da ga stavim, brate moj. Ali nisam. Not zika dace. Kaže, Miki će mi dati mod, ja sam onaj nije sa, Vuki Anje sa TikToka. Brate, sad čekaj samo ovo da završim. Da ću ti dam. Poz, Zamir, lepi pozdrav. Poz, poz. GG man. Koga jurim sad ovog? Pa desi sad. Gledaj bre. Ajde. Kaže Daki, mogu moderator, brate, budeš samo, u stvari daću ti posle. Kad ovo završim. Treba mi pištolj, to. Pobeže mi ovaj, brate moj. Pobeže mi ovaj. E, čuđem auto i da ga jurim. Hvala ti, brate moj, jer će biti drugih igrica, oće. Biće, biće. Jao, sam juri policija. A vidi ga što beži. Kaže, najjači si majke mi, hvala ti, brate moj. Kaže Husky. To Miki voziš crni BMW, lol. Može pozdrav Novaka Gajića, please, veliki pozdrav njega. Kaže, naptoide, da, naptoide. A gde si izgubio sad ovaj? Ovaj si izgubio, ne vidim ga. On prešao vamo. O mamu ti tvoju. Gle? Hi, pobeže mi autom. O daj bre. Kaže, brate moj, samo jako nikad ne odustaj. Ej, aj ti beži sad. Pomeri se. Ajde. Kaže, imaš na mapi gde ja znam, nego beži sa auto. Beži mi sa auto, čovjek. Beži bre, baba. Te zgazim. Kaže, za Granton mi je kod... Hvala ti, brate moj. Ej, pobeže mi ovaj. Gdje ovaj otišao prugom? Jebi ga, pobeže. Da li mogu šifre tu? Pa mogu ako imaš joystick. 13 ljudi u live-u, veliki pozdrav ljudi moji. Drugi put. A, brate, da vam se bavaš. Kaže, preko koje aplikacije snimaš? Nešto... Nemam pojma... Jao, failed misija. A mamu ti tvoju, brate. No, neću da igram opet ovu misiju. Nema. Daj da pomerimo. Nema ta opet misija. Zajebo si se. Ćeš igrati Rocket League posle. Pa na čemu da ga igram, majke ti? Kaže, Daki, kad dobijem moda, brate, posle. Kad budem završio. Auuu. Če radi misija sa ko neki drugi. Ju. Ok. E, idem ja lepo kod, kaže kurac, fail misija, idem lepo kod ovog. Kod OG Loka. Kaže, šta ti je s kompom, pa crko ne radi. Ne radi, brate moj. Tako da, GG. Ouu. 12 vas je tu. Idemo kod OG Luka. Kod njega će radimo misiju. 11 vas je tu.
Kaže, meni je nerealno da može da se sruši ta metalna bandera, drvo ne može. Kaže, kako da ti doniram, kaže Strale. Brate moj, Strale, ja zaboravio, ali verujte mi, ali nazvao sam stream, stream sam nazvao skupljamo donacije za komp. A nigde nema linka, što je najgore. Ovaj, brate, pa ne znam, mamu ti tvoju, beži. Ovaj, jedino link, ej, beži bre. Jedino link gde imam za PayPal je na TikToku opis profila i to je to. A i možeš, na primjer, znam na pamet, paypal.me, kosa crta, srđan, srdjan, 622. Tako da može i tako da se, mislim, na pamet sam ti sad rekao link za to. Pa šta ću ja ovdje kad mi ne treba ovaj? A da mi prođu zvezdice, dobro. Ovaj, tako da možeš i tako da ukucaš, brate moj. Kaže, daj sad mode da ne zaboraviš, a brate, ne mogu sad da izlazim. Jel još prodeš onu grafičku, planiram da je kupim. Da, brate, evo, tu je pored mene. Znači, evo je grafička. Tu je. Tako da, eto, ko ćeš da kupiš. Kaže, daj link gdje si skinuo geta, mnogo si do... Dobar YouTuber, uvijek mi ulepšaš dan. Brate, skinuo sam preko aplikacija, to ide. Tako da eto, 14 vas je tu. Daj kupim nešto da jedem, healthy mi. Da vidimo šta će jedem. Kaže, ok, javljam do sutra, važi brate moji, ti javi samo. Kaže, emike koji su dobre igrice za snimanje na YouTubeu. Pa brate, zavisi od kod ja znam, zavisi šta ti voliš da igraš. Nemoj da streamaš nešto što ne voliš. Kaže, evo, meni se skida GTA. 15 ljudi u live-u, GG. Kaže, jel, znaš šta se dešava 27. avgusta, nešto pričaju na TikToku. Brate, nemam pojma, nisam ništa počeo. Koje igrice, znaš, za Pentium G620? I to ne znam. Evo da se malo ispovraćam. Da se malo ispovraća CJ, pa ti zavljaju. A još mi stoje zvezdice. Još, kaže, hoćeš kad popraviš komp igrat neki samp server, a neću samp da igram. Kaže, koja grafička? GTS 450. A daj, kaže, koja grafička? GTS 451 GB DDR5. E, koliko će trajati live? Brate, nemam pojma. 27. avgusta je kao baciš, ne potpišeš papir sa ženom i to ti se kao story. Nemam pojma, brate. Eto, ne znam, a malo pre ovaj koji teo da donira. Rekao sam ti ovo kako možeš, ja ti rekao za napamet, ali nisam stavio nigde link. Nigde linka nisam stavio, brate moj. A šta se desilo sa PC? Pa brate, crko je. Crko PC. Iskače mi pred auto. Znači, GG. Pa beži bre. Kaže, ako hoće da donira, ima na TikToku. Pa možda čovjek ne koristi TikTok. Otkud znaš da ne koristi? A nijednu misiju nisam prešao. Ja, brate. Ryzen, preko čega streamaš? Preko fona? Ryzen 7 ili i7? Pa, Ryzen 7. A šta je, kod koga su misije CB, ček da vidimo. To je kod nekoga, ne znam kod koga. Misije CB. Gde si Miki, evo vrate moj. Gde si ti? U gost, dakle.
Kaže, CV ti onaj Cezar. Ej, jeste, izgleda. Da, jest. Ajde, radimo kod njega. Čekaj, moram malo da odaljim ovako. A, treba mi... Au, treba mi Love Rider car. Jesse, Miki, ja obrate moj, gdje si ti? Jao, treba mi onaj auto. A daj, beži. Ne može, mora radim kod drugog. Sada se patim da nalazim tamo. Šta se radi? Šta ti je cilj na YouTube-u? Pa otkud znam? Bam. Preko koji je app? Brat, iskreno sad sam i zaboravio koje. Tako da, eto. GG, man. Ljudi, sutra će biti opet live. Ali ja ne pređu nijednu misiju. Što je najjače. Znači, nijednu misiju nisam prešao. Hoćeš snimati 24 sata live? Pa, šta znam, na TikToku? Pa možda. U koliko sati će biti live sutra? Pa pravit ću isto uveč, ali ću u pola devet, tako nešto već da krenem. Jao, ovo ko ti je kod Rider, ovo se sad neke meni teške misije. Bože, sačuvaj. Da imam joystick, brate moj, pa da mogu lakše da igram. Pa gde je auto sad? Aha, tu je. Daj da uđem u kuću. Koje još igrice ćeš da streamaš? Pa, možda PUBG. Kaže, si znao da postoji GTA Vice City multiplayer, ja nisam znao od pre neki dan. Pa znam za multiplayer da ima. Znam da ima taj. Čekajte ljudi nešto da im... Chatting, a ne, ugasio sam. Kaže, Miki što si lepi. E, Miki, šta najviše... Šta najviše voliš jesti od slanog i slatkog? Po slatku, nemam pojma, možda čokolada, slano... Otkud znam. Nemam pojma, sad... Ništa. Uzeo sam fotoaparat. Gle. Kaže, rekao si mi da ćeš mi daš moda na TikToku. Brate, puno je tamo, ne mogu više da dajem nikom. Kaže, igraš kod Warzone, pa na čemu da ga igram, majke? Kaže, jel ti beš imaš 5-3 slajd, imam. Kaže, slano, slana čokolada. 11 ljudi u lajvu. Čekaj da... Jel ovde kamera nije, a? Pogušim ljude. GG, man. 10 ljudi u lajvu, veliki pozdrav. Izlazimo iz kuću. Ja, ko je budala, zaboravio da stavim link za donacije. Baš sam zaboravio. Gde si Mikić, Marolja, Mladenović, Filip. Jesi počeo gledati onaj serijal ako muđe da lasta? E, nisam to počeo, nisam ni od početka, sad me mrzi. Če, kod koga ono beše da prelazi misija? Aj, kod Big Smoke ću. Znači, Big je Smoke. Si vidio PS5, ja sam. Hoće snimati i PUBG Mobile, igramo nekad svi zajedno, pop, možda. E, ajmo sad opet. Znači, iznova sad. Šta se radi?
Jel gledaš The Forest? Gledam. Kaže, ne, što ne streamaš PUBG Mobile? Otkud znam, brate? Sad GTA San Andreas. Gle, gle, gle. Bam. Kaže, Miki, koju si školu upisao? Pa brate, to je još prošle godine, tehničko. Prošle godine. I... Bam. Mod. Kak šta mod? 600 suba, GG, 600 suba? Sir, i kad pre? Kad pre 600 suba? Kaže, ja juče građevinski tehničar. Šta ti bi sa kompom, nisam bio upućen. Brate, pa crko komp. Koji fon imaš? 530 Lite. Ja zaboravio, brate, da stavim link za donacije, koja sam ja budala. Nema veze, sutra. Sutra, eto, pa ko bude teo donira. Kaže, kad prođu 4 godine imam za policajica. Poz, Karlo. Ajmo, jao, jurim opet ovog, jao. Sad ću da te zadavim, znači sad ima se da te zadavim ako mi pobegneš. Pazi šta ti kažem, znači... Možeš na kraju streama da mi daš moda vaska? Može brate, daću ti kad budem završio. Ja, znaš ko je Lavek, nemam pojma, preko čega snimaš telefona? Ko ti pravio logo, brate, sam? Sam sam pravio. Ovaj će mi sad pobegne sigurno. Znači... Mamu i ja tvoju, brate, gle, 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 gle. A on pobegao vamo, gle pizda. Gle što beži. Pištolj mi treba, to. To. Idemo. Mislio je preko kog programa, brate, iskreno je da ti kažem i zaboravio sam, nemam pojma. Ali ću vam u sljedećem live ukazati koji je. Kaže, preko čega si skinuo GTA San Andreas na fon, brate, apto ide. Preko... Apto ide sam skinuo. Tu vas je konstantno desetoro, tako da GG. Pogodiš šta igram, brat, Tetris, šans. Ju. Idemo, kaže, dok će biti live? Kaže, Vukašin, brate, pa nemam pojma, ajde još malo ću pa da gasim. Ju, ju, ju. Gde si Miki legenda, evo vrat, jesi ti Stefan. Ja tu od početka live-a. Kaže, ja sam Putinov kjer, Stefan. GG, brate moj. Kaže, na iOS nema taj app, to ide, pa vrati samo Android. Kaže, ja sam Branko Aleksandrić sa TikToka, što me se ne sećaš. Aj, pređemo u misiju i gasim live. Znači, još ovu misiju. Šta sad radim? Sad, da li pratim nekog i vemo ga? Znaš što mi letio? Aha, idemo vamo. Ju, ju, ju. E, na kraju mi daj moda, nemoj zaboraviti. Smoke? Some fox cats, meeting some San Fierro reek, cutting some kind of deal.
E, Dragana, koja je ovo misija? Najteža misija u GTA, brate. Ovo je najteža misija. Jao, jeste! Jao! Jel gledaš demonstracije, da, brate, ljudi, prelazimo na najtežu misiju u GTA. Šta mislite, kako će ovo da bude na telefonu? Fall of that chain, CJ. Kako biš ono ovdje? A gdje se ono biše popnem pa... Da nije ovdje. Ne! A daj! Si realan, brat. Si realan. Ovdje voz, ne može. Big Smoke, ne može ovo. Fall of damn train, CJ. Šta kaže Vukašin? Koliko si skupio par od donacije? Brate, imam nekih 120-130 evra, koliko već. Znači, najteža misija kao u GTA San Andreas. Kaj je u GTA San Andreas? Ajde, da provamo da pređemo još jednom, ako ne može ništa. Da pokušamo. Kažem, Miki brate, uplatio onih 15 cent na Bitcoin, jer Bitcoin je novac koji stalno raste i... Nisam pročito do kraja. Moraš voziti što dalje od voza. A brate, ima nešto kao da se popnem, otkud znam. Tamo na nešto, pa kao na voz. Aj provamo sada ako neće, kaže svi like stream. Follow that chain, CJ. Al kako sad nešto onako? Ja se ovdje zaletim. A ne može tako, ne mogu. Ovako ću sad. Ajde. Ne može. Izjebali nas. Kaže, Bitcoin stalno rastu, uplatiš malo para, dobiješ 20 puta više. A ne, brate, ja nešto to na sreću, iskreno ti kažem. Jer ono, to je, ono, sreće, useret. Ajde, ubijemo ovo još, što su gore. To ubij, ubij. Ubij, Big Smoke, ubij. ...25 lajka. GG. Ubi, ubi, ubi. Ajde, Big Smoke. Ajde bre, budalo. Gle. Seri, brate, šta je ovo? Kaže, znaš koje gala sam dala, znam. Ajde bre, ubijne seri tu. Gle, ne može ih ubije nesposobnjaković, brate moj. Jel to je dan ostao? Ne može. E, ubio ih sve! To! Sve ih pobio, Big Smoke. To je to, GG, brat. GG. Tačno sam mislio da neće. Jel gledaš? Šta jel gledam? Tačno ih ubio, brate. GG, jeste, baš GG. Znači, ubio Big Smoke. Ove, ovamo. Ove, kako se zovu? Vagosi, jeste, Vagosi. Znači, izroko ih. Samo tako je mišljeno da neće.
Kaže, najbolje si kada će sljedeći stream, brate, sutra u pola 9, 9 sati, oko 9 sati ću da ga započnem. Tako da eto, Big Smoke je ih pobio, ja mislio neće, brate. Tako da eto, da ga ostavim i da završavam live polako. Da meni su sretne voz da nas pobio vamo. Eto šestro vas tu, veliki pozdrav za sve koji su tu. Može pozdrav, Mobiledoni pozdrav. Brate, ja ću zbog tebe da se skucam negde. Gle. Aj modove izdeli što si rekao, hoću brate sad kad budem završio ovo. Dostavim Big Smoke-a. Kaže, svi se prebacuju na like. Da ga ostavim. Brate, svi na like i ja na YouTube. To je to. Znači, završena misija. Najteža misija u GTA je pređena. Kaže, idu modovi na kraju streama. Mission passed, respect, GG. Koje ćeš još igrice streamaš? Pa ne znam, brate, možda PUBG. Ću vidim, ništa, evo da vam dam, imam moderatore. Znači, idemo na YouTube. YouTube idemo. I da vam izdelim to, ljudi moji. Znači, evo mi ga live, izlazi mi u recommended, pa bravo. Znači, tu je moj live, izlazi mi u recommended, pa bravo. Da, sada vidimo, kome ono beše dajemo, znači Bane, dodaj moderator, Daki, dodaj moderator, čekaj, moderator. E sad svi hoćete, evo svima ću da dam zato što ste tu prvi, tako da eto, dobro tebi sam dao, Vukašin, čekaj brate moj, evo svima dajem, Destro vas je tu, ne znam kome, nisam dao, ostanim, dodaj moderatora, meni, dobro, to je, a ne, Vukašinu nisam dao, hvala, eto ljudi, dobili ste moderatora, GG, tako da eto, veliki pozdrav za sve i ja polako, nisi, brate, kako nisam kad, meni pišu ukloni moderatora, ja sam tebi dao moderatora, Diamond King, evo ljudi, to je to od moderatora, tako da veliki pozdrav se i kako nisam brate kad jesam, evo dobro ovom nisam, ali eto ljudi dobili ste, znači GG veliki pozdrav se, ja da gasim live sad da vidim kako se ga, aha stop, to je to, veliki pozdrav.